Zvezda, kažem, poslednja utakmica na stadionu Rajko Mitić u 2015. Evo, možete iz ovih kadrova da vidite kako to izgleda. Malo će i dim smetati, ali verujem da će se sve to brzo razići. I ono što je verovatno i najbitnije, ni jedna baklja, a ima ih, ajde, ne moram ni da brojim, ali ni jedna baklja zaista nije još. Zvezda, kažem, poslednja utakmica na stadionu Rajko Mitić u 2015. Evo, možete iz ovih kadrova da vidite kako to izgleda. Malo će i dim smetati, ali verujem da će se sve to brzo razići. I ono što je verovatno i najbitnije, ni jedna baklja, a ima ih, ajde, ne moram ni da brojim, ali ni jedna baklja zaista nije još.